Ćao, čao, evo nas u novom klipu. Danas smo na stazi Navak, na eventu koji organizuje ZF Aftermarket. Za one koji ne znaju, ZF se bavi proizvodnjom autodelova i imaju fabriku kod nas u Pančevu, a neki od njihovih najpoznatijih brendova su delovi Trapalem Forder, Saks Kvačila, TRV Kočnice i Vabko. Današnja prezentacija ZF-a se sastoji iz četiri modula. Prvi će nam biti ProTech portal koji pomaže autoserviserima u radu, drugi će nam biti Kvačila, treći Kočnice i na kraju onaj najzanimljiviji verovatno vama deo jeste offroad vožnja, to jest da probamo kako svi ti delovi rade. Kao što sam rekao, jedan od modula u novim ZF-ovim prezentacijama jeste ZF-ov ProTech portal koji pomaže običnim autoserviserima u radu i nešto više o tome će nam reći Goran. Hvala. Znači, moje ime je Goran Ćurčić, ja dolazim iz ZF Aftermarketa. ZF Aftermarket je osmislio program, portal koji se zove ProTech, to jest servisni koncept koji bi trebao da pomogne nezavisnoj mreži servisera u rešavanju svakodnevnih situacija u svojim radionicama. Na tom portalu imamo pregršt informacija i instrukcija za montažu svih naših ZF Aftermarket proizvoda sa svim našim brendovima, kako Saks, TRV, Lenforder, tako i Vapko i samih ZF proizvoda. Zatim možete kao članovi ProTeha dobiti pristup fabričkim kampanjama, akcijama, pregršt informacija vezano za naše proizvode, uputstva, instrukcije, napomene i tako dalje, kao i pristup online akademiji. Sve to omogućuje članovima ProTeha da lakše savladavaju svakodnevne obaveze u svojim radionicama. Tako da to nije obično uputstvo za ugradnju, nego uputstvo koje ima iskustva i pomaže normalnim autoserviserima. Kako da ne, naše instrukcije za montažu sadrže sve potrebne podatke. Određene su specifično za po vozilu, odnose se na po vozilu, dakle. Možemo naći specijalni alati koji se trebaju koristiti prilikom određenog posla, normirano vreme, momente pritezanja i naravno korak po korak kako na ispravan način obaviti nekakvu popravku. Hvala Goran na ovoj prezentaciji. Mi idemo na kratku pauzu i prelazimo na sledeći modul. Drugi modul koji je na današnjoj prezentaciji jesu TRV Kočnice, a sa nama je Vlada iz ZF-a koji će nam malo približiti sve to. Pa evo, danas ovde pričamo malo o nekim novim tehnologijama koji se pojavljuju u aftermarketu. Prvenstveno, da kažem, akcenat je na novim tehnologijama u kočionih sistema. Da kažem, imamo tu neki električni brake booster, odnosno pojačivač sile kočenja, koji je sve češće, da kažem, se sve češće ugrađuje u prvoj ugradnji. Da, i koristi se dosta novim električnim vozilima. Tako je, ali ne samo na električnim vozilima, što se kaže, više to zbog nekih platformi koje trebaju da budu jedinstvene, a da se koriste isti delovi, što se kaže. I evo, pričamo malo i o nekim standardnim problemima kočenih sistema kao što su... Da, vidim ovdje da ima BMW jedan disk koji je dvodelni, to si mi spominjao. To je nešto što, da kažem, je sada u aftermarketu vrlo često, do skora je bilo, da kažem, samo u prvoj ugradnji, ali sada se nalazi i u aftermarketu ti dvodelni diskovi. E, sad što dvodelni diskovi? Pa zapravo, zašto dvodelni... Mislim, ja znam, ali malo da bi i drugi... Zašto dvodelni diskovi? Pa svi znamo, ajde ukratko, da su diskovi ranije bili, što se kaže, prave se od čelika i od liva i bile su manjih prečnika. Danas su automobili dosta snažniji i dosta teži i diskovi su sve većeg i većeg prečnika i zapravo je sve do rasporeda temperature. Ovde se temperatura širenja diska, da kažem, prilikom kočenja dešava samo u frikcionoj masi. I ne prenosi se na glavčinu i na ostali, da kažem, delove kočijenog sistema. I to je, da kažem, prvenstveni razlog, jer svi znamo da su najveći problemi zapravo bili kod tih velikih, jakih, teških automobila gde su diskovi bili pregrevanje diskova, onda dolazi do bržeg krivljenja i automatski dolazi do nekih vibracije. Dobro, kad smo kod pregrevanja, vidimo ovde neke crvene kočnice.
Da, da u TRV-u imamo, da kažem, standardne, imamo ove Ditek pločice, to je malo neka novija tehnologija. To su pločice koje u sebi imaju malo više keramike, veći procenat, ajde da kažem, keramike, 45% keramike se nalazi u njima i imaju nešto malo bolje kočene performanse i za malo skraćuju, da kažem, taj zaustavni put automobila. I ono što je mnogo bitnije kod ove pločice, ova pločica pravi onu belu prašinu, znači prašinu koja ne prlja naše felne. Da. Dobro, to je ovaj pravi proizvod za mene. Tako je, kogod koristi lepe felne. Hvala Vladi, mi sad idemo na pauzu i prelazimo na sljedeći modul. Evo nas na trećem modulu, u pitanju su Saksova kvačila, a sa nama je Mirko, koji se verovatno najbolje od svih nas razume u to, pa će nam on sad reći par stvari o tome. Pa, drage kolege, danas na ovom modulu smo radili plivajuće zamajce, tema koju već radimo mnogi niz godina. Međutim, stalno dolaze nova i nova pitanja, verovatno usled novih mehaničara koji dolaze u struku, a i novih problema koji im se javljaju. Tako da smo ovde radili malo istoriju samih zamajaca, kako je došlo do njih, kada je došlo do njih, čemu služe, koji je razlog u principu da ih imamo. Zatim... Vi ste u stvari tu da ih obučite i malo da im približite svu tu tehnologiju, to jest da im uprostite sve to. Jeste, ali ovde govorimo o mehaničarima koji imaju posla s ovim delovima. Meni je više da uradim neku prevenciju, da ne bude pitanja koja su neadekvatna, da kažem da znaju kako da hendluju ove delove, da vide šta je ispravno, šta je neispravno na njima. Tako da počinjemo od toga kako i čega je sastavljen, kako je sastavljen, na koji način, kako rade određene komponente, jer kada znate background, kada znate kako nešto funkcioniše, onda jako lako možete znati kad imate neki kvar o čemu se radi. Dobro. Mirka ćemo zvati u neki od narednih klipova u garaži kada budemo ugrađivali neko od Sax Performance kvačila, pa ćemo tamo već videti zašto su oni toliko bolji od svih ostalih, a mi se sada bacamo na off-road vožnju. Kada su mi rekli da ćemo voziti po stazi, nisam ovo očekivao. Nisam znao da je u pitanju off-road vožnja, ali ovo je svakako najzabavniji modul danas u toku dana, jer vozimo džipove po raznoraznim preprekama. Došao je red i na nas. Ajde, uskači. Kao što nam instruktor rekao, ugašene su kontrole proklizavanja, zaključan diferencijal. I upaljene su... to je sporohodno, ali tako? Jeste. Skraćenje, reduktor, skraćenje brzina, da bi imao više snagi. Pa nisam loš iz matematike, ali ako padne na tebe, gotov si. Piše mi se dobro. Da. Tu držim otvoren prozor. Dobro, dobro. Šta misliš, koliko je? Pa ne znam. Ljudi... Mogli smo da učinimo zabavnim, što nam je zaključan diferencijal, ne znam, samo jedno kvačilo. Ista je situacija što se tiče nagiba i sa brdom. Da. Ovdje imamo baš jedan veliki uspon, koliko je on stepeni? Isto, neke 25. Da, delo je strašno. Sad se oćeš kao pilot. Da, i ne vidim gde idem. Kao vidiš samo nebo. Ne moraš da kočiš na Si probao da staviš povez na oči i da odvozaš ovo isto? Koliko si puta prošao? Koliko smemo se zaletimo u vodu? Pa nećemo se zaletati zato što... Da ne bi okupali fotograf. Ne zbog toga, nego zato što imamo napred tablicu koja možda se, jel te, otkine. Uroš dobro pliva. To su one Uroš jako dobro pliva. Može, ako ga baš toliko ne voliš da u ovoj žabokrečini. Prva isto kao da se spuštimo. To su one fore kad bude poplava po gradu, pa ljudi dođu sutra kad se prosuši da traže svoje tablice. Da. Ako uletim u vodu i ščupa ono žabice. Ako uspeju da dođu neče. Ako ne uvuče u motor. Dobro, ovaj neće, ovaj je spreman. Gazi Savina. Najbolji deo procesa. Da, ovo ćemo sve isto posle ovaj krug, samo dve brzine više. Ne, meni samo nedostaje brzine u svemu ovome. Išao sam na neke vožnje kroz šumu. I sve je to jako zanimljivo, iako se dešava na malim brzinama. Ali, ipak ja više volim gas. Počeo sam da vozim i autocross prošle godine.
I tamo je ovaj... Baš zanimljiv, ovdje je? Da. Jer ona kola, ono, polovnjena su sva. I sve su onako neka, neki budžet automobili. I voze s pun gas, skaču, udaraju se, baš je onako, ovaj... Nisam ostio toliki adrenalin za ono manje para. To je to, položili smo test, prošli smo sve prepreke u komadu, što je bitno. Tako da, ovaj, sad ćemo snimiti malo i ostale da vidite kako se i obični vozači snašli u ovim vožnjom. Prošli smo sve module ove ZF-ove prezentacije. Predavači su lepo ovaj, objasnili sve što se tiče tih njihovih delova. Dosta su opušteni pa smo mogli da ih pitamo ovaj, šta nas interesuje, jer celokupna prezentacija je bila više edukativnog tipa nego praktičnog, ali nikad nije loše da se ulaže u znanje. Malo smo provozali ove džipove na off-roadu, tako da ovaj, nadam se da vam nije bilo dosadno. To bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u nekom od narednih klipova. Budite mi dobri!